Polazak deteta u vrtić predstavlja jedan od važnih trenutaka u životu svake porodice. Ovaj značajan korak može biti olakšan dobrim pripremama, a stručnjaci iz oblasti dečije psihologije ističu da je upravo kvalitetna priprema ključ za lakši prelazak u novu fazu razvoja mališana. Jedna od ustanova koja već godinama uspešno primenjuje ovu filozofiju jeste predškolska ustanova Radost, koja tokom letnjih meseci organizuje specijalizovane radionice za decu i roditelje. U okviru tih radionica i tih dana roditelji upoznaju vrtić po svim osnovama, ne samo novog vaspitača ili opšte vaspitača, nego i prostor vrtića. Prostor je važan deo programa, tu se započinje program i tu se program odvija i utiče na razvoj deteta. Već i nam je fokus na upoznavanju porodice s pozicije šta je to što je detetu značajno, šta je to što ga interesuje, koje su značajne odrasle osobe ili uopšte osobe bile značajne u njegovom životu, koje su rutine i rituali u porodici, da bismo mi u ovom nekom periodu od 4 meseca uspeli da se prilagodimo porodicama i da dočekamo ove prve septembarske dane spremni. Veoma je značajno zato što deca i roditelji, zapravo čitava porodica, ima priliku čitavog leta da se upozna i sa prostorom, svim sobama, zajedničkim prostorima, dvorištem, holovima, i onda je to njima negde i poznato, nemaju taj strah, malo se izgubi. I tokom leta imamo sredom, otvoren vrtić sredom, gde roditelji u skladu sa svojim potrebama, vremenom, organizacijom, mogu da dođu, prisustvuju, istražuju sobe, materijale i da se igraju. Mnogi roditelji koji su prošli kroz radionice potvrđuju da im je ovaj pristup pomogao da se bolje pripreme za početak vrtićkog života. Ovaj septembar nije bio sam start, da kažem, krenuli smo već na radionice od samo juna, svake srede smo išli na radionicu, deca su upoznala drugare, upoznala su objekat u koji će ići, tako da nam je nekako ovaj septembar mnogo lakše prošao. Šta vam kažu ćerke? Pa njima je sad stvarno divno, da kažem, ajde, opet privikavaju se još uvek jer su upoznale sada mnogo više dece pošto su krenuli u svoje vrtićke grupe, ali dok smo išli na radionice su bile uzbuđene, jedva su čekale tu sredu, pitale bi kad će taj dan kad si ide u vrtić, tako da eto, jedno baš pozitivno iskustvo. Starija ćerkica bukvalno je došla i prvi dan je već sve super, ništa je nije strano i onako baš se lepo prilagodila. Dobro, sa mlađom, i ona je malo mlađa pa malo ide drugačije, ali i ona je isto super. Baš nam je značilo da dolaze ovo preko leta na te radionice. U proteklom periodu ova ustanova bila je uključena u brojne projekte Ministarstva prosvete i UNICEF-a, a prioritet za ovu godinu biće unapređivanje saradnje sa porodicama kroz različite aktivnosti, istraživačke radove i redovne tribine i susrete.